Većina naučnih studija tvrdi da nam je na dnevnoj bazi potrebno od 0,8 do 1 gram proteina po kilogramu telesne težine. To znači da bih ja trebao da unesem skoro 53 grama proteina u toku cijelog dana, ali ajde da vidimo šta bi se desilo ukoliko bi ceo dan jeo samo proteinske proizvode. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu ćemo 24 sata jesti samo proteine. Znači samo proteinske proizvode, cijel dan jedemo. Inače, ako misli da izgledam kao retard kada ustanem, neka ostavi lajk na klipu. A sad će biti fazan 10.000 lajkova, kapiram. Okej, ljudi, prihvatit ću to. A šta ga, brate, ovaj trklja u 9 ujutru, nešto prr. Ura, stani da ustanu svi, evo. Jo, majko. A šta ja radim za vas? Wow, ljudi, ne da sam ga cokio, nego, brate, ne može ovo. Ali znam, mnogo sam pametan lik, ima u Univer eksportu, ja mislim, ovo što sam ovdje treba da uzmem. Tako da, realno, bajsan sam, idemo do Univera, da vidimo da li ima tamo. Epo da vidimo, ljudi, prvo da se poslužimo s nečim, sad dobro jutro. Može ona, realno može. Našli smo ga ovdje, ljudi, znao sam da će biti ovdje. Ljudi, zaposlao sam se u Maxiju, to je to. Šta je ovo? Traži mi kod neki. Šta je bi ovo? Paki osio. Idi bre. Ti ide ovdje, a? Sad će mi se prilja prst sa ovim parama. Opa. Ajde, gutaj bre. O. Evo ga, ček, potko ispodo. Umiram od gledanja koliko sam vama, bukvalno ja čekam da dođem kući da jedem, kad ustanem, hoću da pojedem Boga Oca, tako da, ajde, ne tupim mnogo, idemo. Znači, doručak, prvi obrok, muzli, protein, ukus, karamela, čokolada, nisam ni znao da sam uz ovaj ukus, ljudi, jer sad mi je tako drago, ajde da smo gledamo kakav je. Miriše ko, ne znam da što miriše. Stavljam ovdje i vagica, razumeš, vagica je tu. Vidimo koliko ćemo staviti u ovoga, vidiš što je sitno nešto, ovo je od... Evo ga, 95, 100 grama, 100 grama za početak, a ljudi da vidite s čim pijemo. Ovdje je merica ove proteina, ukus čiskih borovnica, kako miriši, izdrogiram se svaki put, majke mi. I stavit ćemo u to 200 do 250 ml mlijeka. 200... To je to. Okej, prvi obrok, proteinski musli sa proteinom, znači merica proteina i mlijeko. To ćemo koristiti sada kao preliv, kako to kažem, začin, šta je to, brate, ne znam, ali ljudi, idemo. Daj se da, jo, vidi bojicu, kao na Nijagarinim vodopadima, znači, uuuu. Pre nego što uzmem, samo da vidite kako to izgleda, vidiš ima ove male, sitne, šta je to, karamelica, čokoladica, ne znam ja. Dajmo, taste test, mislim da će biti ukusno jako. Tako da, hajde vidimo kako će biti. Ništa specijalno. Ja očekivo sad ovo će biti brutala neka, ono, moja se ne lepša od ovog jevoda. Ovo bi trebalo bude kao healthy stvar, ne bi trebalo bude ukusno. Tako da sam te ukusno uzabi one Nesquik, razumeš, čokoladom. Tako da, okej, poštujemo to, respekt. Dobro, možda ovdje će pojeći ocenu na 7 od 10. I to, ništa, hajde, prijetno. Inče, idem da gledam Bravnija kako radi skibove na helikopteru, a koji ćete da uradim to, studije da lajkno moram opet minimum. Prva tura je pojedena, idemo sipamo dalje. Ovo će biti dosta, sve sam prosio. Video, gledaj što sam uradio.
Au bože. Druga turica je sad u pitanju, još patino, znači ima ovde, tako da ono. O, brate. Ovo je bilo heavy. Pojao sam cijelu kesu, ljudi. Cijela kesa, 250 grama. Ovo je bilo baš heavy. Pošto ova kesa ima 22 grama proteina na 100 grama, a ova kesa je, znači, 250 grama, to mu dođe 24, 11, 55 grama proteina plus 25 grama iz melice, još plus 5 grama proteina iz mleka, 85 grama proteina, ljudi, je bilo u ovom doručku, samo više od pola nego što unesem u toku cijelog dana, inače osjećam se heavy, brate, mnogo, tako da idem malo da, ljudi, odmorim i onda idemo dalje, jedemo dalje, cijel dan jedemo. 5 hours later. Ko ne zna da napravi proteinske palačinke u 2020. suženi da ih jede. Posle kažu, Gio, jedeš proteinske palačinke s malo proteina. Pa kako malo, gledaj šta sam uradio, brati. Šalim se, ljudi, nije bilo, znači bila je jedna menica i još malo, razumeš? I rekao, daj da navrnem sve koga danas cepam. Smesa je gotova, tiganj se prigreva. I jo. Ljudi, pa ja nemam šta da mažem na palačinke. Ja sam zaboravio šta ću ja, pa neću jesi suve palačinke. Jo, gasi ovo, gasi. Nema, ljudi, nema, znači kažu, ko nema u glavi, ima u glavi kad treba da jede suve palačinke, razumeš? Tako da dosta ovde kupim namaz koji ću namazati preko, ali nema ni to, razumeš? Ja sam za ovo jedno išao sad u prodavnicu. Nemaš li to mozak kad ne radi, idemo ujutru, idem tri puta dnevno u prodavnicu, znači jezivo. Evo se, evo, palačinkice se prže, to final moment, idemo sad, znači uvijek mi zagore palačinke, valjda neće sad za klip. Smese gustine, perfektne, će pravimo male ovakve palačinkice. Ali što ne smije puno da idu ovdje, sad je obrni. Opa, može, dobro, prva dobro prošla. Ajmo sad druga. Opa, vidi kako ispada, alo, kao Gordon Ramsay da pravi. Dobre, čak da upali svečno, ne vidite ništa. E, ovako, ljudi, znate kako su ispale dobre sok, znači nikad ni život ovako nisu ispale. Kao glavni, znači, namaz ide proteinski puding na proteinske palačinke. Opet puno obrok proteina, ali dobro. Takav je dan danas da se radi. Kako izgledaju, jao. Epa, ljudi, ručak je spreman i serviran, ajde da vidimo kakve su ove palačinkice. Na kraju sam kao final touch dodao i zero calorie sirup. Nikad jače nisu ispale, znao sam, kad sam video sam znao. Alo. Pa Milki da me zove da spremam, Milki, brate. Pa skažu, Gio, zdrava ishrana, je teška i skupa. Pa je teška i skupa, gledao za 5 minuta napravi ovo zlo. Ali ne bi ovaj obrok bio obrok da nakon ručka nemamo i kreatin, odnosno poboljšanu verziju kreatina, pored koliko kesica, naruči kod Geosthenics i iskoristi kod prilikom poručivanja poboljšane verzije kreatina. Pađe ovo da se mi ne zezamo, ubaciš ovako pa ovako. Zagladilo se. Vidi, raspalo se sve. Jaaa, uništi puding. Posljednja dva zaloga, ljudi. Ubile me palačinke, ubile. Ukupno proteina u ovom obroku imate toliko, pišem na ekranu trenutno. Mene baš sada boli stomak, odnosno baš sam se najao. To je fora kod proteina, napuniti stomak, napuniti želudac, a nisi puno mnogo kalorija, što je fora. Tako da super, nakon ovoga imamo južinu još i još proteina, brate.
I onda idemo na trening da cepamo, pa onda večerica. Ko će trenira buro sa punim stomakom od palačinki? Opa, kao užinu pre treninga imamo proteinsku čokoladicu. Ovo je ukus vanila flavor and chocolate, znači vanila i čokolada. Inče nešto ne gotim, jedan proteinske čokoladice, ali možda mi se ovo bude svidjela, pa ćemo da vidimo. Ima ukus kao da jedeš vijet vanile sa preko čokolada. Pa da, to je to u stvari. Glup sam. Na ekranu nam piše koliko smo unili još proteina iz ove proteinske čokoladice, a čime budem pojeo pravo piće na trening, to je sljedeći kadar, tako da gledamo se tamo. Evo nas ljudi, posle ručka, kao što sam rekao, došli smo na trening. Ćofi, tu si i ti, brati. Da. Ljudi, gledam, rekli smo, znači, radimo trening nakon ručka. Iskreno, osjećam se jako, iako sam relativno slab sa kalorijama danas, znači, palačinkice su odradile svoje, biđa je napupana, ali tek će sada bude napupana kad budemo uradili trening, radimo trening statike, logično kao i uvek, tako da probat ću da snimim sve što bude mogo, ono i to. Koliko želite najjače stvari da uzimate za trening, posjetite Atlex Shop i naravno iskoristi kod GIO za popust prilikom poručivanja, zašto da ne, brate, pomogliš meni, pomogliš sebi, to je to, mi krećemo na trening, ajde da ga kidamo bre, ju! Drži ga, Rema! Buuuu. Im bicep, vrati. Bigo Mare, alo, kod je on cijel dan jeo proteine, a ne ja. Ju, Mare, šta je ovo, a? Je sme ovo? Ne sme, vrati. Ne sme, vrati. Gotov, statika, onako, palačinkice su ga slomile tu, ja mislim, ali šta da kažem, sad, pošto je večer i tako dalje, posle treninga red je da se nešto večera, jel tako? A mi sad idemo, znači, na večericu, dugo sam razmišljao šta bi mogao za večeru, brate, i sjetio sam se jedne vrhunske ideje, tako da, javljam se ljudi, kad budem stigao tamo, kako majice kida, brate, ne znam šta čekaš, ako nisi naručio, grešiš, ništa ljudi, javljam se kad stignemo zapravo na večericu i to je to, ajmo. Za večericu smo uzeli proteinski šejk od čokolade, bila je proteinska kafa, ali ipak je morala se uzme ovo zlo, koliko je, brate, ju. E, ljudi, večerica je stigla, u pitanju je proteinski šejk iz, pa neću kažem koja kafića, realno, brate, nisu mi dali besplatan šejk, tako da, gledam, ljudi, uzeli sam šejk od čokolade, ajde vidimo kakve, da vidimo kakve sad. Ja ću umirem od gladi, s obzirom da sam s treninga i ne znam kako ću izdržati samo na ovom šejku večeras. Ali dobro, brate, takav je klip, ljudi, za vas moram da se žrtvujem, tako da vidimo. Jes dobar, brate. Jeste dobar, majke mi. Eks, ljudi, kida ovaj šejk od čokolade, razmišljam, ili čokolada ili vanila. Rekao, vanila je basic, brate, vanila je basic, tako sam morao da uzmem čokoladu. Ništa, da ljudi malo chillujem ovde, da se ispričam s drugom i to. I to je to za večericu, brat, to je to za u stvari za današnji dan, ali svako javim se kad budem ostalo ovako još malo da vidimo mi kakav je taj protein na kraju. I to je to. Ljudi, posljednji zalogaj ili ti srk ove naše večere, mnogo mi je žao što sam popio protein, inače umiram od gladi, a nije isto kad piješ i kad jedeš kalorije, znači sad ništa nisam, brate, ono u sebe, razumeš, znači kad je bio ručak oko
tri, ja mislim, znači ljudi, od tada mi ništa nismo jeli, ja se rastavljam od gladi i do ujutru ništa neću jesti, ali dobro, ajde, živjeli. Sam čekao da razumeš, dobar. Dobar je bio ovaj posljednji, na kraju ostala čokoladica, perfekcija, bukvalo. Mislim ljudi, mi ćemo ovdje privesti klip kraju, kao što ste vidjeli, znači cijel dan sam imao proteinske proizvode, iskreno, bilo okej, okay, nije bilo loše, lepo sam se našao jedino večera, malo fali nešto da se gricne, ali dobro, preživit će se do ujutro, tako. U komentarima pišite koji bi challenge volili dalje snimamo, znači da vidimo šta bi dalje trebao da jedem do 24 sata, slobodno pišite vaše ideje u komentarima. Naravno, za kraj klipa subscribe se da ne propustiš naredne klipove, upali zvonce, zaprati Instagram, lajkuj video, najvažnija stvar, lajkuj video, nemoj da razumeš šta ti je klik jedan. I to je to ljudi, hvala vam puno što ste gledali, hvala vam puno podršci, hvala puno svemu, vidimo se, voli vas brat, ćao.